Će li valjati taj? Slowly kisses passing by the river. Stavio sam bidon, idem uzeti gorivo. Evo ljudi, da vam ispričam šta mi se sad dogodilo. Znači ulazim ja u kuću i snimam ovaj bidon što ste vidjeli sad tu ulaz. Ide se presvući. Odem tamo da se presvučem. Ništa, jaknu skinem, sve živo, novčanik sve tu. Idem uzeti kameru da nastavim snimati. Idemo kamere nigdje. U sobu jaknu, sve živo, pregledao cijelu kuću tamo, nema je ništa. Izađe vani isto ovdje, pogledam, nema je. I vratim se opet u kuću, tražim kad ona ovdje stoji iza ovoga bidona. Nisam ispričao šta se dogodilo. Ako Mićo sazna za ovo, lik će me ubiti. Slušaj sceni, ja zadnji put znači kad sam otvorio. Znači ja zadnji put kad sam otvorio rezervoar i ovako promučio. I kako sam napravio ovako s motorom, vidim unutra, znači gorivo, evo kao što vidite sad. Iako on tam ima. Kad ono, prazan rezervoar skroz znači. Evo vidi se dole plastika. Alo, slušaj se da još vjerao šta je bilo. Sa motorom, znaš šta je bio kvar? Ne bi nikak pogori. Šta ja znam pogori? Goriva nema. Nikak? Nema, plastika se vidi unutra. Kako si ti bio rekao? Nikak? A jebi ga ja rekao da ima, zato što sam vidio kad sam promrdao da ono presijava se. Ajde si, pa... Evo pogledaj, nisam još nadvio. Boga ti govoraš ima isto. Ima ti kurac, sve to gore. Hvala ti kurac. Sad će ga upaliti. Ajde bola sastaviti to registrira da mogu vozati. Čekaj, idem po ključ. Koliko je registracija? 500 kuna. Eto ja ću registrirati. Jel možeš jer ovo? Kad te onda nisam zagledao, ti govoriš imamo kad svjetli. Gdje je? Halo. Ne mora unić, nemoj mi vodu unutra točiti. Daj samo da je malo saperem. Već ti natočio vode, nemoj začepiti. Uj, tip. Jebote, odletit ćemo u zrak. Što? Benzin je boga šušli tu. Kreni ga prema sebi, vidio. Tu. Kako? Tako je tu. Ovako? Tako boga. A dobro, jednako je već sve curi. Nije boga, koliko vidiš sad. Još ga nagičam se. Evo onaj za kamen je došao. Treba će iznije kamen gore u krov. Kakav kamen? Klupice. Evo sad će. Je li 11? Ima još jedna dole. Još jedna, ja. Koliko zvoni ovo? 2200. Uf. To je bez ruka. Šta radiš ti? Vežem tenis. Jer mi borimo se mi protiv muških u drugom ratu. Ko su ova pačurlija lika po ulici? Čiji su ovo? A pitaj, evo, ljudi pitaj. Aj, ne zanima me. Znači ne isplati ga se kurblat bez ovog spreja.
Evo sad ćemo vidjeti. Dok malo povuče. A, Gore, gore. ajde, drži malo, ćeš gasa dati. Nije još povukao, je? Zašto nije povukao, on ti je sve dešao. Dao kontakt. Je. E pa neće. Znači ipak... Ipak je on trebao dosta povući. Dosta je bo se bati. Mislim da nisam dovoljno nalio. Ne znam kako sad to... Aj nalit ćemo još. Dobro. To mu je sad otprilike pola rezervara. Se nije ovaj filter začepio. To je ja nešto kontra. To je ovaj moj glavni dol. A ništa, ajde skinut ćemo ovaj pa ćemo vidjeti. Vidjet ćemo da nije dole, možda je prirodnica se odvojila. Evo koliko je trajala, pukla je već. Jel? Vidiš ovdje malo je nacikla. Je, ali sam ne mora znaš da je onaj... Da je u... Zato što je nategnuo. Da je u 10. Ako ćeš biti s nama dođi. Samo evo je bovis. Tu ti je onaj... šprica. Bolje ti troje. To nije bitno, ovo okće sam ili okću nekću, jel? To ima i toga svoj, nije? Ha? Tu ti drži ona jedna... vidiš ova dva šarafa. Ja, Kad ja. skineš onda izvadiš ovu malu šalnicu sa strane. Okej, ali ovo bitno nije ovako ili ovako? Jes, to je normalno. Ovo ti pitam. Gas, ja tu sam. Šta je ovo ovdje, čovječe? Ovo je dovod, da vidim, se nije začepio dovod. Da nije što su gume izdušene. Jebote, nije izgledno nikako. Jebote su. Ne iđe nikako. Ma nije. Ha? Nije viš da ima ovdje. Na ovo. Ima ti kurac. Probaj tamo puhti. Ne mora ni gore ni doli. Čekaj. Aj sad. Ništa puhti. Neće radi filtera možda, znaš ovog. Umat je svoj, ne mora nije tolika pumpa jača od mojih usta da potik. Nešto nije u redu. Skidaj to sve, aj. Te ovo začepio. Skini tu je skini. Jedno da je ovo treba zamijeniti povrat ili ovaj. Aj, skini je ti da imamo, možda je kamenac ufatio. Ne, donja. A ne da je skinuti ovdje šta pa da vidimo da je baš u crijevu. A tu na buhtjeva, dobro. Pa donja, ja ti govorim. Pa što ne govoriš? Slobodno to odmotaj se. Dobro, je? Sve dobro. Ne znam što će ovo moći. Ja sam svojim lajbom.
Ništa, diži ga cijelog, samo moramo ovdje pripaziti zato što će ovdje početi curiti. Bogati onaj. A svime ćemo začepiti. Ili da ga polegnemo, a? Daj ti onaj kanister. Ajmo ga poleći. Ništa, bro, daj ovo, ja iščupam ovu cijev, kroz ovu uđe. Ne prva ti ideća. Da. Kako misliš ne povrat, valjda povrat. Neće, ma svi stavimo materoj. Kinče. Ivano, evo Dođi ti s nama. sad će upaliti. Alo, Simbi, A nije on cvili onda? Simba. Nego onaj svjetliji, što je izblijedio na suncu. Onaj luta po cijelom selu, ja ga vidim u svakoj ulici. On ti hara u krugu od nekih 2 kilometra. Koji je to, čiji mačka? Pa ne znam čiji, lutac. ja A mislim- ovaj je moj. Alo, Simbi. Simba, dođi. Sad. Ajde. Op! O, Dođi ti sa mnom i mi ćemo popravljati motor, a? Evo ga Mića. alo, Bježi od tebe. ovo je povrat. Simbi. Sad ćemo upaliti. Koliko je curilo? Gotov, jel? Šuka Ima još. Tu su bile u rezervaru dole na dnu nešto. A fila ti je, bilo je ono. Daj onu bocu samo za šarafit, onaj, ne zubiš. Vrati se. Daj onu bocu. To je desno izgled par već. Šta si napravio? Evo, tebe sa prst. Izgori mi ruka. Ti samo nered praviš kad mene nema. A eto, to je to, mogu si pustiti napad. Jes. Evo, država, Hvala. dopra ruke. Ko će znaš što je sve da čepa? Vidiš taj filter možda. Nije filter. Malo i po filter. Zdrave benzin, znaš. Za šta? Pa on ti je dobar za hemoroide i takve stvari. Da možeš guziti, boga mi. Zdravo. Ne znam šta peče, jel? Ili je kemeroid Odmah će te ili benzin. bolovi će ti prestati. Nemoj meni u oči vam. Što naviku, što je pumpu. Nema šansi, neće. Nemoj se ljudi smijati, jebi ga, muke su to. Znaš šta ćemo? Idemo gore na kompresor. Tako štip. Pa ćemo ga na 8 bara iz... Ti ja mater budu predu. Dobar dan. Znaš šta je budu? Pitaj ti mater šta je budu. Ti ja mater budu prede. Isključi tu sijalicu gore. A da njega uključimo. Ide li šta? Ozgar, ali pa znamo da ti u oči samo odleti. Kren se. Hala, vidite oki ti je malo. Ajmo. Sad iđemo. Sad je to ili nije? Pa ima ja drugi taj. O, Ja. pa gdje ti? Eno ga tamo na onom motoru. Pa jebe. Ajmo probat, ne? Idemo, akcija. Ovo ćemo drugi dan. Gdje? Nije tu ovdje. Evo ga.
Ovaj bi trebao biti nov. Taj će pjeva pjesmu. Ovaj će sigurno da upali. Ovdje je zakrpljeno sve, boga mi ovaj ima. Ja popim. Boga mi sad bolje ovaj. Bolji taj, je. Da. Grca, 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 grca. Polako, polako. Preljeva. Moj Mić, hoće li kad upaliti? A? Ajde. Što sam sad napravio? Šta uradi gospeti ovo? Sam je ovo. Probaj još koji pop, moramo ga ja da ćemo ovo ostaviti. Ne smijem sprejati više, eksplodirat će. Ajde koga ti je dobro. Hajde držimo otvoreno. Prođi. Dopa. Ajde. Izgleda da ne baca iskru više. Malo svjeći. Ne znamo da pukne. David je vidio ono, kako se funkcionira, ali što kaže. A taj od... Ćemo ti šta primali. To taj. Ajde ja piši. Piši šta. Sad ćemo vidjeti kakva je svjećica. Ona je nova bila prije 10 godina. Izgleda da je potegla uglja. Uglja. Evo. Da ti ja donijeti onaj šmir papir. Halo? Aj probaj ovaj. Drita u glavu. Će li valjati taj? Ipak, je glavni gore taj. Ajde ko odbježi. Ozbiljno, veze nek izbije to. Ujebote. Jebo mati, je trebao bi da radi. Znači, kurva dobro, to je otvoreno sve boga. A, Dakle, je veliko benzina dole. ej. Aj stavi krpu da ne prska po gumi. Tamo. Se mogu malo zbaviti boga. Dobro. A, Okle je toliko. pa jebote, ne gubi sve kad smo ga pumpali. A lagano da mogu na... Ujebote, bježi. Začepi dole, začepi.
Začepi je. Začepi ovdje. Udaj vodi. Znači, baca iskru. Bacaj se. Ako sad ne upali bože. Ti buga. Buga študirat, ja i ti ovo. Daj ono, onaj. Čio kako iskra zapali, ja? Čio, bosta. I dobro. A srca ti šta je vi? I ovo da prije sam zapalio sam motor. Stak će gledati. Ivka mi ti ovo. Ja rukama dol čepao. Šta ti goji začepiti? Šta će začepiti? Eno, susjed, gledaj, zove vatrogasce. Šta ti goji začepiti? Šta? Šta ti goji začepiti u rupu? Ja. Što je gori s vama na šugać? Pa da ne ode tamo na rezervar. Hajde, kurva. Misliš? Neće, nema više kompresije. Nešto nikad ne. Bacio on iskru dok se zapali. Bacaj. Jesi davo gas, nisi? Jes. No. Pusti, nemoj se. Treba vidjeti je li onaj povuko sagorivo. Di, ođu. Na crijevo. Napravo malo nas prejati. Še mogu Matija sve još tamo. Odletiš mi u zrak, ja ti kažem. Daj mi križe stoje, da skinem ovu pipu. Može je napravi ovako. Možda to. Jako bogati ovo sjevica. Kreni tu. Daj mi onu krpe malo. To je za tebe. Zdiću. Operacija je u tijeku. Pacijent je... Bio je upalio. Pacijent je u ležernom stanju. Da prišta motor se skoro zapalio. Roštilj. Krviti. Šta je sad tu? Aler gas. Zadvijen do kraja. Zašto? Što mene pitaš? Nije to... A nije to aler. Kuda ti je to real gas? Evo ga ovdje dole. Dobro, funkcionira. Nije ovo je od sada samo. A je jebo. Šta ima ovaj dole bogat? Sjedi ispod ovoga. Koji me je to kurac? Što zavino do kraja, evo. Ajmo probat, aj. Proba bogate, ko će oći ako neće, onda smo ga... Začepiti ovaj rezervar isto. Sreća pa ne pušimo. Otišli bi davno u zrak. A, da blokiru. Moje, to je to. Nije. Pa šta mu je čeći? A? Ne znam Boga. Da skinem opet svjescu, onda ću upaliti. Nije pametno, jel? Nije budale na... Nemam ideju, evo, znači karburator mu otvara jer mijenja zvuk. Znači to je normalno.
Kao da mu ne radi... Iskru baca, vidilo se po plamenu. Da. Šta može biti, ja ne znam. Zašto neće da sastavi? Očistili smo svjećicu, ne znam. Goriva ima. I više nego što treba. Jedan skin svijeću da izbacimo sve što je. Možda napije vode sve što je. O. Odvojit ćemo vamo, ajde još ćemo što probati. Svijeć kroz. Ne pali ovdje blizu. Neće. A jebe ti mam. Evo ga, propišao je cijeli. Ne znamo šta se dešava. Kaže Mićo, pukla membrana. Sad je on unutra pun goriva. Puna mu je mašina goriva. Do svijeći. Do čepa, što se kaže. Do čepa svijeći. Gledaj sad kad krene. I ovaj sic mu je isto u kurcu. Aj posvijetlim. Evo. Ima nešto pred. Čite jednog krenog. Šta si radi? Ha? Šta si napravio? Ne probaj će li goriti? Aj probaj, zapali malo. Uj. Nemoj da plane. Drži ovo, drži da obriše. Dobro, benzin ja to suši. Evo ljudi, ipak nije kraj videa, shvatili smo da je pukla membrana i da gorivo cijelo vrijeme ulazi u cilindar. I morat ćemo ovo sve izbaciti. Morat ćemo ga osušiti, presušiti. Da ne pojede gumice i ostale. Ja, morat ću malo vatre zapaliti. Sam ćemo bolt. Jel suvo? Sad već bolje. Ćemo vraćati svijeću. Vrat. Mokre, zašto? Dobro. Bila je. Je li izašlo koliko? Nisam bio. Prošto je uvoti. Nemoj je preteza da se na ovaj ne sjebi. Samo je lagano zavrni. Dobre. Veliki radi. Evo, vratili smo ovu. Će da upali drugi put. Eto ljudi, to je bilo to od mene i Mića. Vidimo se u idućem videu.